Noćas je došlo do žestokog karambola koji su napravili Anastasija Stanojević Palčici i Marko Petrušević Petrući, a na kraju je došlo do svađe između Palčici i Jane Ćurčić, pa su sve vreme umešao i Zvezdan Slavnić. Nakon ovih teških reči, Palčica je nasrnula na Anu, te je nastao potpuni haos u Beloj kući. Ana je nastavila da divlja zbog sukoba, onda se Petrući izvinio Zvezdanu Slavniću. Izvini, Zveki, nisam je ni pipnu, rekao je Petrući. Polako, polako, rekao je Zvezdan.